Deniš, dobro jutro, pozdrav tebi i našim gledalcima i dežavnoj ekipi televizije Pirot. Ti si već rekao u najavi, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je raspisala nedavno oglas za prodaju imovine Industrije Odeće 1. maj AD u stečaju. Sa nama je, kao što si rekao, Rodoljub Ćirić, predsjednik Veća sindikata samostalnog grada Pirota, koji ima evidenciju, da kažem, uopšte o prirodnoj slici našeg grada. On je čest naš sagovornik. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da kažem, o čemu je reč? Na osnovu rešenja Privrednog suda u Nišu o bankrotstvu stečajnog dužnika i zakona o stečaju, kao i nacionalnim standardom broj 5 o postupku i načinu unovčavanja stečene imovine stečajnog dužnika, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika objavila je oglas o prodaji dela pokretne i nepokretne imovine i o 1. maj u Pirotu. Prodaja se vrši po celinama, znači u oglasu su objavljene dve celine. Prva celina je industrijski kompleks i poslovno-socijalno-zdravstveni kompleks. Kad kažem industrijski kompleks, tu se misli pre svega na kompletne zgrade, trikotaža, toplana sa pratećim objektima, kancelarije prometa, kancelarije transporta i ostali prateći objekti. I druga celina je farma za koke nosilje, zgrada i zgrada za tov svinja. Kolika je vrednost procenjena imovine? Procenjena vrednost prve celine je negde oko 114 miliona dinara, a druge celine oko 1 milion i 850.000 dinara. Da li očekujete da će biti kupaca? Pa mi se nadamo, s obzirom da je uplata depozita do 17. decembra ove godine, da kažemo da je, s obzirom da se radi o metodu javnog nadmetanja, početna cena za prvu celinu 50% od procenjene vrednosti, odnosno blizu 57 miliona, depozit negde oko 23 miliona, za drugu celinu početna cena 50% od depozita negde oko 923 hiljade, a depozit 370 hiljade dinara. Javno nadmetanje će održava u prostorijama Agencije za licenciranje stečajnih upravnika 24. decembra ove godine. Šta to znači za bivše prvomajce? Da kažem da su ukupno utvrđena potraživanja 1. maja u stečaju negde oko 2 milijarde i 840 miliona dinara, tako da, a procenjena vrednost negde oko 300 miliona dinara, pa sad možete da procenite da li će bivši radnici moći da naplate svoja potraživanja. Naša je procena u sindikatu da će vrlo teško moći da naplate svoja prijavljena potraživanja, a ima negde oko 1000, možda i nešto više, radnika koji su prijavili svoja potraživanja. Šta ukoliko ne uspe ovo prvo javno nadmetanje? Šta je, koji je dalji put? Ukoliko ne uspe javno nadmetanje, stečajni upravnik bez saglasnosti odbora poverilaca može ponoviti ili objaviti drugo javno nadmetanje i on određuje početnu cenu, s tim što početna cena ne može da bude ispod depozita. Da kažemo još nekoliko reči vezano za prodaju. Šta je još, da kažemo, preostalo da se proda od firmi koje su u stečaju u Pirotu? U Pirotu su još uvek u toku stečajni postupci koji se po nama u sindikatu vode predugo. Znači, još uvek nije zaključen i završen stečajni postupak u Piroteksu, u autotransportnom, u Progresu, u Dragošu je okončan, u Angroprometu. I ja se nadam da će možda početkom naredne godine i ti postupci biti okončani. Da kažem da je pre mesec dana, tačnije 20. oktobra, zaključen stečajni postupak u Termomontu. I koji je dalji put za ove firme? Normalno, znači stečajni upravnici, odnosno poverenici stečajnih upravnika će objaviti javni oglas i o prodaji preostalog dela imovine ovih preduzeća. Jednom reči da zaključimo, prirodna slika u našem gradu nije uopšte ružičasta, je tako? Pa ne bi moglo da se baš tako kaže u odnosu na druge gradove. Jeste da je nestalo veliki broj privrednih subjekata sa naše scene, ali kažem da su tu Tigar Tires, AD Tigar koji se oporavlja, očekujemo da početkom naredne godine bude usvojen UPPR, tako da i AD Tigar izlazi iz krize u kojoj se trenutno nalazi. I da dodamo samo, Emi Roljo traži novih 250 radnika.
Mi imamo informaciju da su pri kraju građevinski objekti koji se rade na konfekciji hala 2, mislim da je u pitanju, i da će biti primljen određeni broj radnika, ali prema pričama radnika koji se javljaju kod nas, nisu zadovoljni trenutno sa zaradama koje primaju i čak ima radnika koji su ispod minimalne zarade. Hvala lepo. Eto, Denise, čuli smo, znači, bio je povod za razgovor ova prodaja 1. maja, ali smo dotakli i ostalu prirodu našeg grada, pošto je naš pravi sagovornik za tu temu upravo Rodoljub Ćirić.